pred vama je još jedno putovanje bulevarom. Dobrodošli. Ona najviše veruje u ljubav, zna koje suze su najteže i koliko je teška borba sa samim sobom. I priznaje da je sopstvene emocije ponekad učine toliko neshvatljivom da ni sebi ne ume da objasni ko je ona u stvari. Ipak, trudi se da prihvati vrlo izražene i jarke boje svoje ličnosti. Lavinu osjećanja koja od neverovatne sreće putuje do ivice destrukcije i nazad. To je ona, neobična, jednostavna, emotivna do krajnjih granica. Komplikovana, provokativna, detinjasta, hrabra, odvažna i nesigurna. Tužna po definiciji, nasmejana po prirodi. Sa mnogo snova u džepovima, sa mnogo mana i vrlina u srcu, lepote u očima i mnogo snage u malim leđima. Svašta ćete o njoj čuti, pročitati, naslutiti i pomisliti. I na to je već navikla. Ali ima nešto što o njoj ne znate. Ona ume na pravi način da posmatra čašu do pola punu vode i zna kojoj od dve u njoj treba verovati. Tu pravu smo pronašli u ovoj emisiji i ona nam je otkrila tajnu tuge i sreće koju krije. Otkrila nam je ko je Nataša Bekvalac. I kada se smeje, i kada plače, i kada peva, i kada izaziva, i kada opsuje, i kada poništi svoju lepotu, i kada na raskršću bajke i pakla odabere život, ljubav i surovo iskren pogled u ogledalo. I kada naglas izgovori zbog čega ne valja. A ona to, ma šta ko mislio, jako dobro zna. Dobrodošli u Bulevar. Predstavljamo vam Natašu Bekvalac. Gledate Bulevar. Nikad ne reci nikad, kad smo u pitanju ti i ja, sve je moguće, nema pravila. Nikad ne reci nikad, šta nosi jutro, ko to zna, sama sa sobom još nisam raskrstila. Naslovna fotografija omota Natašinog najnovijeg albuma poslužila nam je kao uvertira u ovaj intervju, jer nam je priča o značenju tužnog pogleda i dva srca na obrazima na samom početku otkrila mnogo o Nataši Bekvalac, pre svega o njenoj emotivnoj strani i kontrastima njenog senzibiliteta. Oseti u njenim očima kojoj se ona uvek suprotstavlja osmehom, koji jeste njen leitmotiv, ali često i odbrambeni mehanizam, posebno protiv osjećaja praznine koji nije redak u njenom životu. Evo iz kojih razloga. Ovo mi niko nije postavio to pitanje i zahvaljujem na njemu, ali ja sam nekako ipak više volila da pošaljem poruku, malo da sama pričam o tome, pa da svako ko ima CD da ima svoju neku viziju te slike. A evo, ako si me već pitao, da kažem da je prosto seta nešto što svaka žena nosi u sebi. Ja inače jesam žena koja kaže sa setom u očima i jeste tako. A ona dva srca koja su umjesto suzica, kad si tužan onda plačeš, ili tako, ali ja eto nisam htjela baš da bude tako, nego da umjesto suzica budu dva srca, a srce simbolizuje naravno ljubav. Tako da sam uglavnom bila tužna zbog ljubavi. Moj osmeh često jeste osmeh zbog sreće, ali nekada zna i da prikriva tugu. Tako da nekad se smejem zato što sam srećna, a nekad zato što mi je tako, zato što je to moj odbrambeni mehanizam. Tako da često dobijam kritike da se mnogo smejem. Ali to je moja priroda. Moj zadatak je da prosto ja sa jedne strane, a hiljade i hiljade ljudi sa druge strane, da im dajem svoju energiju. Ja kada dam, meni je oduzeto. I samim tim ponekad se osjetim i posle svojih koncerata i posle intervjua i posle razgovora sa normalnim ljudima, osjećam se nekad praznikavo. Ali ne praznikavo zato što sam ja osoba koja je prazna, nego praznikavo u smislu uzmu ti ljudi energiju. I ja konstantno moram biti okružena ljudima koji imaju pozitivnu energiju i koji su dobronamerni u odnosu na mene da bih mogla da funkcionišem. Samo je u pitanju upravo ta razmena energije. Ja se trudim da budem pozitivna i da čim pre nađem sisteme da svoju energiju vratim. Jer samo ljudi koji se bave mojim poslom ili scenom u bilo kom obliku, recimo glumci ili bilo koja javna ličnost, u krajnjem slučaju sportisti, znaju o čemu ja pričam. Znaju da oni trenuci kada se sve završi, kada se reflektori ugase, kada više nema onih ljudi kojima daješ, taj trenutak
tog nemanja ničeg u sebi, sem umora i nekog tupog osjećaja, e, to su strašno teški trenuci. U isto vreme te mrzim i volim i prezirem, samoj sebi nanosim bol i nemam snage da odem ni razlog da ostanem, čijom greškom život si moj. Suprotnostima svog karaktera o kojima je govorila u prethodnim minutima, Nataša u nastavku priče daje izraženiji i jasniji smisao, potpuno otvoreno govoreći o sebi, previranjima i težnjama koje nosi, ravnoteži koju se trudi da pronađe u svom životu i karijeri uz što manje kompromisa, želji da ostane svoja i ne izneveri ono što osjeća bez obzira na tuđa mišljenja. Ona jeste žena kontrasta i zato pesma U meni su dve, čiji ste deo čuli, u velikoj meri oslikava njenu ličnost i vrlo transparentne, pre svega emotivne amplitude njene prirode, o kojima se možda u javnosti malo zna. Sad ću biti potpuno otvorena i opet će verovatno neki lažni moralisti da mi mnogo zamere, ali često nije lako naći taj kompromis između svojih želja, između svojih mogućnosti, između toga šta nosiš, između svojih strasti koje nosiš u sebi, onog prirodnog što te vodi i onog da li bi to smela i šta će ljudi reći. To su stvari koje samo retki uspeju da izbalansiraju. Mislim, ja se zaista trudim da izbalansiram, ali ne mogu bežati od sebe, ne mogu se praviti da sam ono što nisam. A kada je konkretno pesma U meni su dve u pitanju, nju je napisao moj kum, koji mene jako dobro poznaje, naravno. I govori se u onoj podeljenoj ličnosti kada je muškarac u pitanju. Znači, to zaista jesam ja. U jednom trenutku muškarca kog volim zaista obožavam i spremna sam da učinim za njega sve i da to krvlju potpišem, a u jednom drugom trenutku koji se možda desi u istom tom danu, ja želim da ga zaboravim. To je moja priroda, ali mislim da se samo o tome veoma malo priča, a da su mnoge žene veoma slične meni. Sledi ljubav kao definicija postojanja i trajanja. Gledate Bulevar. Od trenutka kada je zakoračila na muzičku scenu, Nataša Bekvalac je postala jedna od onih javnih ličnosti za čiji se život i karijeru javnosti i mediji interesuju neprestanim, ponekad čini se sve jačim intenzitetom. Kako lične, tako i profesionalne promjene su na njenom putu bile neminovne. Neke je priželjkivala, neke ne. Na mnoge stvari nije mogla da utiče. Neke situacije je sama inicirala, grešila je i triumfovala, ali joj uspeh niko ne može osporiti. Stekla je značajno iskustvo i uspela da sačuva neke od svojih najvažnijih vrednosti, za koje smatra da gotovo u potpunosti definišu njenu ličnost, nezavisno od scene i popularnosti. Ono što na tom putu mom, ajde da kažem, koji se razlikuje od puteva nekih drugih žena, kada kažem moje zanimanje je javno, ja sam pevačica, ono što je najvrednije ostalo u meni jeste zaista to što nisam izgubila dušu, što se nikad nisam prodala, što je ona osnovna vera koja je postojala i dok sam čitala bajke i verovala u njih, ostala i do dana današnjega, to je vera zaista u ljubav. Ne mogu da razumem ljude koji ne stavljaju ljubav kao prioritet u svakom smislu te reči. Ne bih mogla da udahnem vazduh ako ne bih videla oko sebe ljubav. Znači, ja se bavim, odabrala sam posao gde ljubav pružam čak i osobama koje ne poznam. Ako ja imam hiljade ljudi ispred sebe, ja ne mogu poznavati svakog čoveka, a ja sam spremna da im dam svoju ljubav putem muzike. Kod mene nikad ništa nije obično, kod mene nikad ništa nije tek tako i radi reda. Kada poklonim, kada naručujem hranu, kada šta god da radim, to mora biti neka mala predstava sa porukom ljubavi na kraju.
i dalje viđam srećne ljude kako su uspeli i verujem da opet bit će kao kad smo počeli i dalje su mi srećni ljudi od nekud poznati i verujem da među njima još smo negde ja i ti. Uz pesmu Mala leđa u nastavku Bulevara Nataša nam još više razotkriva svoj život kroz priču o svojim najličnijim borbama, pobedama i porazima, kao i periodima kada je teret na njenim leđima bio pretežak. Pored čarobnih zvezdanih trenutaka doživjela je i vratolomne sunovrate i bila u situacijama kada nije mogla dalje. A to su bili veliki ispiti za njena mala leđa. Ipak uspela je da se vrati i da snagom volje sve loše odbije od svojih i leđa dragih ljudi, da sačuva veru u dobru i pozitivnu energiju bez koje ne može da funkcioniše. Moj kum je rekao, znaš ko će da ti poveruje u tu pesmu? Ja kažem, zašto kad je ona najistinitija na albumu? Pa kaže, zato što ja imam utisak da bi se, kada bi kamen pustio, da bi se odbio ta tvoja mala leđa. Tako da mi je to bio veliki kompliment, zato što ja jesam sitna žena, ali to ne znači da moja leđa ne mogu puno toga da ponesu. Prosto Bog ti uvek da onoliko koliko možeš da izdržiš. A ja sam u jednom momentu iskreno, da vam kažem, mislila da me možda Bog malo previše precenio, jer sam u jednom trenutku mislila da ne mogu više da podnesem. Naravno, to je trenutak kada se u toku jednog sekunda moj život od bajke pretvorio u potpuni pakao. E, tih dana sam mislila da ne mogu, ali uspela sam. Ja čuvam leđa svim ljudima koje volim, a najviše svom mužu. Isto tako, on je jedini koji, kad znam da stoji iza mene, znam da će moja leđa biti potpuno sačuvana. Isto tako, volim da budem okružena zaista prijateljima, ali onim iskonskim i onim pravim prijateljima. Pa tako sam čak i u poslu nekako uvek umela da izmešam te stvari i nikad nisam imala tu sposobnost da samo isključivo radim sa ljudima, jer nikad nisam mogla da radim sa ljudima koje ne volim. To je prosto, ja sam takva energija, ako mi neko ne prija energetski, ako vidim da nije dobronameran i da prosto mi ne odgovara, po cenu ne znam kakvog uspeha ne mogu da komuniciram sa takvim ljudima. To neki smatraju mojim najvećom manom, ali ja ipak smatram da iz najboljih energija se stvaraju najlepše stvari. Tako da i dalje furam ovo svoje. 100 puta ljudi su rekli da postoji čaša i koja je napunjena vodom do pola. Ja ću uvek reći da je polupuna, a neki drugi će reći da je poluprazna. Znači, zavisi prosto kako svet gledaš. Ja uvek gledam svet sa vedrije strane, jer uvek ima vedrije strane. Samo je poenta da li hoćeš da je vidiš, jer kad nećeš da je vidiš, ti je i ne vidiš. Ja mislim, zaista u svakom momentu vidim samo dobro, čak i u trenucima kada misliš da ne postoji ništa dobro, ja ga iščeprkam. U nastavku, lepota kao mač sa dve oštrice i oštrina važnih reči. Gledate Bulevar. Život pod lupom javnosti i oreolom slave, makoliko glamurozan i bajkovit bio, vremenom postane nešto potpuno drugo i Nataša u tom smislu nije izuzetak. Znala je šta nosi izlazak iz anonimnosti i sebe ne posmatra kao žrtvu, ali je često bila na stubu srama usred mnogih situacija i medijskih igara koje su njen život i karijeru stavile u okvir kontroverznog i donekle skandaloznog.
Tačno je da je stepen provokacije u njenoj karijeri veoma visok jer show biznis to zahteva, ali privatno je stvar nešto drugačija. I ona o tome veoma otvoreno govori, naglašavajući pritom koliko lepota u nekim situacijama jeste veliki kamen spoticanja, prepun predrasuda, a ne vrlina, kako se obično misli. Poslušajte. Iskreno, taj epitet lepotice i ti nazivi i ostalo, mnogo više mi je odmoglo u karijeri i u krajnjem slučaju u životu nego što mi je pomoglo. Mislim da neka druga, recimo, pevačica, da je malo drugačijeg izgleda i da ima pesme iste kao što imam ja, da bi bila, iskreno da vam kažem, mnogo uspešnija. Zato što lepota nosi predrasude i to su, čini mi se da nekad nekoj drugoj osobi je bilo potrebno duplo manje vremena, energije, suza, nerviranja i svega ostalog nego meni, i da mi je put bio zaista duplo teži, ako ne i više. Kažem, mnoga vrata lepota otvara, zato što ljudi vole da vide lepo, ali lepota privlači razne negativne energije, lepota privlači. I to je mač sa dve oštrice. Mnoga vrata su mi bila otvorena, ali verujte, mnogo više vrata ispred nosa zatvorenih. Uvek sam bila neko ko privlači pažnju. Samim tim ljudi žele da pročitaju i vide nešto o tebi, a novinari to znaju bolje nego iko. Sve je to interes. Ljudi zarađuju novac, a zarađuju novac tako što prodaju proizvod. A proizvod može da proda samo neko ko je interesantan ljudima. Stavi ga na naslovnu stranu. Moj život uopšte nije toliko kontraverzan i toliko, ajde da kažem, uzbudljiv u tom smislu koliko je on u medijima predstavljen. A nažalost, ja sam mogla da imam interes od tih stvari, da je naša država malo drugačije uređena, pa tako vidite, ako bi moje gole grudi, recimo, iz ordinacije za plastičnu hirurgiju osvanule na naslovnoj strani, kao što su osvanule, neko je uzeo grdne pare, ali to nisam ja. Ja sam dobila samo mnogo suza, mnogo patnje u 9. mjesecu trudnoće. Isto tako, ako neko napiše da sam ja u vezi sa nekim, taj neko dobija epitet muškarčine. Ja nabijam svom mužu rogove, a ja dobijem epitet koji već dobijam. I od toga neko uzima grdne pare, a to nisam ja. Tako da, to su stvari koje ovaj posao nosi i koje ubrajam u veoma loše po mene. A to što s vremena na vreme znam da pošaljem neku poruku koja se nekom dopada, nekom ne, prosto to je show biznis, a ja sam žena koja jeste u show biznisu, ali nikad to ne radim tako, čini mi se, mislim, nikad nisam to radila agresivno, nikad nisam to radila pošto poto, nikad nisam bila žena koja ide na prvu loptu, koja igra na prvu loptu. Prosto zato upravo se uvek stvara ta polarizacija, neki jesu za, neki su protiv. Za mene bi najveći neuspeh bio kada bi mi rekao neko, pa ona mi je onako, ona mi je, pa niti je volim, niti je ne volim. Za mene je uspeh i kada me neko ne voli, to znači da sam proizvela reakciju, nažalost, za mene, pošto, mislim, naravno ne mogu jednako da reagujem na ljubav i na mržnju, ali je dobro da izazivaš reakcije. Bilo pozitivne, bilo negativne. Sve do trenutka dok su reakcije tako podeljene i tako striktno se zna da je ovo plus, a ovo minus, to znači da postoji razlog zašto ja opstajem. Onog trenutka kada kažu, pa nju svi vole, tog trenutka ću znati da moja karijera ozbiljno počinje da ide nizbrdo. Gledate Bulevar.